Dobroveče Petroviću, dobroveče Žanetiću. Dobroveče Ljubičiću, dobroveče Žanetiću. Dobroveče Petroviću, dobroveče Ljubičiću. Vlast i opozicija najavljuju tokom aprila organizovanje velikih mitinga na kojima će, kako kažu, pokazati svoju snagu. Dok se mitinzi pripremaju, obe strane razmenjuju optužbe da planiraju izazivanje nasilja i sukoba na ulicama. O mogućem makedonskom scenariju već se debatuje na televizijama. I moram da kažem da vam je vremenska prognoza odlična. Da. Nema greške Kaljana u pitanju. Bolje je vremenska prognoza u Srbiji nego u Makedoniji. Kad je makedonsko scenarij u pitanju, prvo što treba da zaključite da je nemoguće uvek moguće. Jer mi smo to sve na šaljiv način doživljavali, mi smo govorili da to je nemoguće i na kraju to što smo mislili da je nemoguće postalo je veoma moguće. Treba blokirati Gazelu, ulicu Kneza Miloša, to je glavna ulica u Beogradu, i Slaviju. I mesta gde žive nepodobni, kažu njima političari, novinari. A to je posebna priča. Dakle, on predlaže takođe da se blokiraju mediji, da se blokira TV Pink, dobro, da se blokira Informer, RTS, Srpski telegraf i drugi mediji koji njima nisu po volji, da se blokira, dobro, na način da niko ne može da uđe, niko ne može da izađe iz tih medija, ali i da se blokiraju zgrade, stanovi i kuće u kojima žive nepodobni političari, njima nepodobni političari i novinari. Ovaj kolega Vučićević, on bi trebao da dobije nagradu za najbolji adaptirani makedonski scenarij, odnosno Oscara za najbolji adaptirani makedonski scenarij, jer on zna bolje od ovog kolege Makedonca šta će da bude i šta je bilo u Makedoniji. Da, bome. Ja sam, mislim, znači, blokirat će Gazelu, Kneza Miloša, mislim, to sve već blokirano, mislim, ja ne, izgleda ovaj Vesić, on čovek je počeo već da provodi taj makedonski scenarij, ali se uvuko, pošto on bivši žut, mislim, demokrata. Izgleda on to počeo da radi iznutra, da blokira sve. I ovaj, ja mislim da je jedan deo makedonskog scenarija moguće da je to da se recimo ovi tabloidi, recimo i ove režimske televizije, da oni imaju program, odnosno da se tabloidi štampaju na makedonskom, a da Pink i Happy i ove ostale televizije imaju program isto na makedonskom, da bi ovo biračko telo bilo u totalno makedonskom medijskom mraku. Da je to moguće isto jedan detalj tog makedonskog scenarija. Apsolutno. Ako gledamo ovo što priča zamenik gradonačelnika Vesić, da je 13. april izabran za dan rušenja Vučića, odnosno to je jedna zakazana revolucija, zato što su tog dana Nemci ušli u Beograd. Možda bi mogli da gledamo, da su Nemci ušli 12. aprila u Beograd, uzgled budi rečeno. Nemci uvek požure. Jeste. Ali, Nemačka post. Ako vi pogledate šta se sve, ja sam baš proučavao, šta je još bilo tog 13. aprila? Pa bio ovako, umro La Fontaine. Dobro. Znači, Bože, to je mu vratno, a Bože, Bog nam u dušu, prosto to je vratno aluzija da neće biti ništa od ovog posla sa tenisom, ove svinje, znači te basne, pošto je La Fontaine pisao basne. Pa onda, 13. aprila je bio, Beatlesi snimili Help, što je aluzija direktna na to da će neko da zove u pomoć. Volkswagen, recimo. Jeste. Dobro. Pa onda, 13. aprila se rodio Čeda Jovanović. Idemo dalje. To je čista aluzija na sve, mislim. I imamo, 13. aprila se rodio Gari Kasparov. To je aluzija da će možda predsjednik Vučić morati opet da igra šah tog dana sa ovim Nebojšom Stefanovićem. Kad si kod ovih datuma, znaš, ja se slažem da taj 13. možda nije najbolji datum, ali uglavnom zato što postoji jedan bolji, 14. april. Naime, to je datum kad je Titanik udario u ledeni breg. I sasvim je u redu da se u jednoj ovakvoj zemlji, koja uzgobično više nema ni Tita, organizuje jedno obeležavanje tog jednog velikog istorijskog događaja kad je nešto veliko udarilo u nešto još veće i nastradalo. Pa to sad može da bude obeležavanje toga što je naša država udarila u briselske pregovore, Evropsku uniju ili otkud ja znam šta sve već ne. Ili recimo obeležavanje što udružena opozicija neće potonuti kao Titanik ispod cenzusa jer se je li udružila. Izgleda ništa više nije kako je nekad bilo. Nekad se najviše zakuvavalo u skupštini, sad se zakuvava na ulici. A skupština zvori prazna i poprilično je dosadna
tako jednopartijska kakva je. Onda nekad su na uličnim protestima govorili lideri političkih partija, a sad im je pristup vrlo ograničen. Onda nekad je Trg Republike bio mesto gde se okuplja mnogo sveta koji kritikuje režim i hteo bi da gradi neko novo društvo, a danas je Trg Republike prazan i ne može da se skupi više od dva radnika u isto vremena s lopatom, jedan s metlom. Nekad se pričalo da je raspad stare, one SFRJ, Jugoslavije, režiran u Beogradu, a danas režiju više niko ne pominje, ste primetili? Samo se pominje scenario. I to makedonski. A najinteresantnije od svega je što mart izgleda više nije politički kritičan mesec. To je sad postao april. Znači, april u Beogradu je sad politička pesma. 100%. Dolaze u autobusima, lastama, umorni i ravnodušni ljudi. Opet je miting naše partije, dal sa šunkom il sa sirom sendvič je. April u Beogradu, ko iz prošlog doba, kontramiting mitingu, malo sukob da se proba. April u Beogradu, izbori se smeše, blizu Savskog mosta gondola se sprema, razuma tu nema. April u Beogradu, uzalud se traži ostavka zbog protesta, to ništa ne važi. April u Beogradu, u Briselu ćute, ispod Savskog mosta vode prođe dosta, a sve isto osta. Ispod Savskog mosta vode prođe dosta, a sve isto osta. Jedino drveće ne osta. Tokom prethodnih dana srpski politički vrh bio je veoma aktivan. Najpre je predsednik Srbije nenajavljeno u pratnji novinara obećao rešenje problema zaduženih u švajcarskim francima. Zatim je ministar policije uspešno završio pregovore sa štrajkačima u pošti. Kraj vikenda i početak radne nedelje obeležila je premijerka Ana Brnabić gostujući u emisiji Hit Tweet na televiziji Pink i posetom studiju te televizije u Šimanovcima, gde se snima druga sezona američke serije Pred straža. Ova, recimo, produkcija ovde nije, oni su gledali sve zemlje u okruženju, gledali su i Mađarsku, gledali su Rumuniju, Bugarsku i odlučili su se za Srbiju, pre svega zbog kvaliteta naših ljudi i naših timova, ali takođe i zbog podsticaja. Dakle, ovo je investicija za Srbiju od nekih 5 miliona evra samo za ovu produkciju u 8 meseci. Jednom prilikom je Duško Kovačević rekao da u našoj zemlji ako nešto znaš, to je siguran znak da se time neće baviti u životu. Zato što će da te sudbina ili već neki pametan nadređeni stave neko mesto na koje pojma nemaš to što čime treba se baviš, nego se baviš eto tako što te neko tu stavio. Na taj isti način ta pravila se malo unapredilo ovde kod nas u posljednjih par godina, pa se to sad odnosi na nadležnosti. Tada ako nisi nadležan za nešto, to je najbolji način da te stave da se baviš time kad si na vlasti. Pa tako u tom smislu se predsednik države bavi kreditima u švajcarskim francima. Logično. Sasvim to piše u njegovim ustavnim ovlašćenjima. Da. Ministar unutrašnjih poslova se bavi poštarima. To valjda zato što oni imaju plave uniforme ili zato što ministar ponekad otvara pisma. Mislim, nemam pojma šta je. Koji je Ratije Pantić u sumnjivom licu. Tako je, dobome. A premijerka nam se bavi analizom tvitova na televiziji. Srećica. Pa šta ćeš bolje. I ne samo to, nego su počeli ljudi da se bave. Vlasnici medija se bave politikom, političari se bave isključivo medijima ili samo na njima nastupaju. I samo je trenutak kad će da se desi da na izborima se pojave ove medijske kuće umjesto partija.
Meni se recimo dopada da se pojavi, šta ja znam, A Lokalni front, lista Alo. Ili neki Pink Internacionala. Ili bi možda mogla da se pojavi meni omiljena partija, a to je Informerova stranka Istine i slobode, skraćeno ISIS. To je lepo. I na taj način bi se Kovačevićevo pravilo da oni koji nešto znaju da rade, treba da rade potpuno suprotno, u potpunosti ispunilo. Pa dobro je što su ovi iz Hollywooda nagrnuli kod nas, jer ja odavno imam ideju da bi mi mogli ovdje da spojimo, da napravimo simbiozu Hollywooda i Bollywooda. Takozvani Bollywood. Bollywood, to je Hollywood za bolide. Da, mi smo raj za, i za Hollywooda i za bolide, tako da bi spojili tu lepo i korisno. I čak bi za tu namenu mogli tamo na Kalemegdanu, gde je sad očišćen onaj prostor za gondolu, da napravimo onaj, to bi bila također atrakcija, onaj natpis Hollywood. Samo pošto nema više drveća, da piše Holly bez wood. Mislim, a, nema wood. Holly bez šume. Znači, Holly nema wood. Sveta šuma bez šume, bi se moglo to zove. I dobro je u stvari što su ove sve svetske zvezde, kako čujemo sa Pinka, naročito nagrnule kod nas. Jel mi dajemo subvencije ovom Trčinu što mota kablove ili proizvodi, ne znam, gaće? Pa što ne bi dali subvenciji Johnnyu Deppu? Mi imamo takozvanog subvencionisanog Johnnya Deppa. Absolutely. I subvencionisanog Daniela Craiga. Pa bolje njima da damo nego onom tom nekom onom Trčinu što mu Vučić viče. Leonardo di subvencio. Eto, Leonardo di subvencio. I to je super stvar. Znači da Johnnyja Deppa plaćamo iz džepa, to si to kažeš? To, baš to. Ali ja ne bih olako donosio paušalne zaključke o ponašanju i o kretanju predsjednice vlade. Radije bih da čujem šta ona sama ima da kaže o tome gde je bila i šta je sve radila. Zameraju vam neki da ste prošle nedelje bili na onim mestima gde ne biste trebali da budete, a niste bili na onim mestima gde ste trebali da budete. Pa ja zaista ne vidim šta je loše u tome da neki građanin ili građanka Srbije koji je sasvim slučajno, dobro ne sasvim slučajno, nego sticajem okolnosti i predsjednica vlade, ide gde gotovo, gde poželi i da ide kad gotovo poželi da ide gde god. Ali da nije bilo logičnije da vi budete sa ovim poštarima sa kojim je bio ministar Stefanović, nego što ste bili sa onim twitterašem, ne znam kako se zove, i ovom glumicom na Pinku? Ali ja stvarno ne razumem u čemu je tu problem. To je stvar forme, a ne suštine. Ja sam poslala sposobnog i ubedljivog čoveka na pregovore s radnicima pošte. Pošta se bavi komunikacijom, a ja sam otišla na jednu televiziju u emisiju koja se takođe bavi komunikacijom i to na mnogo moderniji način nego što je pošta, mislim, a to je komunikacija Twitterom. To je tweetnete i to ode mnogo brže nego što ode razglednica ili pismo. Mislim da više treba gledati u budućnost, kao što govori i tweetuje, instagramiše i Facebookuje predsednik, kako se kaže, na svojoj turneji, a ne gledati u prošlost i u zastarale tehnologije kao što je pošta. Mislim, stvarno. Pošta, ali predsednik je recimo išao kod ovih zaduženih u Švajcarcima, a vi ste išli sa Željkom Mitrovićem u Šimanovce da pričate s nekim producentom. Dobro, ali ja ni tu ne vidim šta je sporno. Mislim, predsednik se odlično snašao u ulozi pregovarača oko tih švajcaraca i tih kredita. Njemu ljudi veruju. On je obećao sve ono što bih im ja obećala, samo što on to radi malo ubedljivije, njemu malo više veruju. Ali on je baš toliki predsednik vlade koliki vi, mislim. Pa da, ali on je bio predsednik vlade i tad mu je to bio posao, pa ima iskustva u tome. Ja ne razumem zašto ja ne bih iskoristila njegovo ogromno iskustvo u svemu što je čovjek bio i mnogo toga čovjek će tek da bude i još uvijek nešto što još nije bio. A kažete nema, o čemu ste tačno pričali sa tim producentima u Šivanovcima? Pa pričali smo, onako najiskrenije vam kažemo, mnogo toga. A najviše o investicijama i pričali smo o parama koje nam taj biznis donosi. Znate, ti producenti dolaze kod nas i donose velike novce u Šimanovce. Razumete, to moramo znati. A šta ima Srbija konkretno od toga? Kako šta ima? Pa ima bolji imidž, ima zaradu, ima posla za naše filmske radnike. Srbija je izabrana između, vi to treba da znate, između Mađarske, Rumunije, Moldavije, Laponije, Litvanije, Estonije, Letonije i Letve. Litve, Latve. Kako se kaže, ne znam tačno. Letva. Latve. A znate zašto je izabrana između svih tih zemalja i za snimanje velikih produkcija? Ne znam. Ne znam, pa vidim da ne znam, jer imamo najbolje uslove. Molim vas, gde još u Evropi možete nađete autentične ruševine od bombardovanja? Gde? Gde možete nađete autentične deponije sa autentičnim džubretom, a ne tamo neke pravljene? Ja sam im pravila prezentaciju tako što smo malo prošetali po Beogradu i okolini i on je čovjek bio oduševljen. On je šta je on sve video, on kaže nemojte ništa da dirate, kod Boga vas molimo, ove su gotove scenografije.
shvatio da imamo većinu gotovih tih filmskih setova za filmske za te filmove katastrofe, kataklizme, rušenja ekoloških katastrofa, humanitarijskih katastrofa i ostalog, za što vam treba gomila prava da napravite scenografiju, a ovde to imate, što se kaže, na dohvat ruke. Hvala. Devastirano. Molim? Devastirano. Devastirano. Ne znam što znam. Devastirano, da. Devastirano. Devastirano. Hvala. Molim, jel imate još neko pitanje? Imate vi neko pitanje? Jeste upoznali Johnnya Deppa? Johnnya Deppa sam upoznao i rekao mi je da sam lepa. Prema poslednjem istraživanju Ujedinjenih nacija, najsrećniji ljudi na svetu žive u Finskoj, Danskoj i Norveškoj. U državama iz regiona najsrećniji ljudi žive u Sloveniji, koja je na 44. mestu rang liste. Iza Slovenije nalazi se Kosovo, koje je na 46. mestu. Srbija je na 70. Crna Gora na 73. Hrvatska na 75. Bosna i Hercegovina 78. A Severna Makedonija na najnižem, 84. mestu rang liste od ukupno 156 država koje su obuhvaćene istraživanjem. Mene zanima, je li ova Severna Makedonija postala nesrećnija otkad je postala Severna ili je i ranije bila nesrećna, s obzirom je poslednja? Mislim, zanimljivo je pitanje. Ta, ne, ali, ajde, pustimo nju, ona je poslednja, nego prva me zemlja interesuje ova iz regiona, Kosovo. Najsrećnija zemlja u regionu. Najsrećnija zemlja u regionu. Na 40. mestu. I sad ja mogu da mislim šta su ovi jadnici iz Ujedinjenih nacija njih pitali kad su išli u Prištinu. Ili gde god da su išli, svejedno. I na kom jeziku, možda su pogrešno i razumeli. Da, da. Mora da su ih pitali da li ste vi srećni što imate Hašima Tači i Ramuša Haradinaja i ako niste, molim da jasno i glasno kažete zašto. Ovi su rekli, srećni smo da dirali, samo nemoj da tuče. Će da tuče Tači, ej. Tako da je u ovoj našoj situaciji u regionu celom zapravo su se mnogo bolji rezultati mogli postići da su ljudi otišli ove iz Ujedinjenih nacija da postave prava pitanja pravim ljudima na pravim mestima. Da. Recimo, na primjer, da su pitali to po autobuskim stanicama, aerodromima, železničkim stanicama, ove ljude što odlaze u inostranstvo. Jeste li srećni? A odgovor je, naravno, sam srećan kad idem na privremeni rad ili večni rad u Nemačku, Švedsku, Australiju, Novi Zeland i tako dalje, tako dalje. A u Beogradu bi bili posebno srećni jer bi ih pitali na željezničkoj stanici jeste srećni što ste našli željezničku stanicu. I onda bi ovi rekli, ovo, šta ti, i voz na njoj, i voz na njoj. E, a znate vi da dve zemlje na svetu imaju ministarstvo sreće? Ja. Koje imaju? Da, Ujedinjeni Arapski Emirati, ajde to razumemo što su srećni, dobili su Beograd na vodi i Air Srbiju, ali u Butanu isto ima ministarstvo sreće, ono radi na propan. Pa otud. Nego je dobro kad bi bilo, kad bi, ajde ne mora u celom regionu, ali kad bi ovde kod nas postojalo isto ministarstvo sreće. Dobro, šta će nam? Jer pa da povećamo sreću, kako tome to služi. A ministarstvo poveća sreću? Da, ministarstvo sreće služi da se poveća sreće. I onda je samo bilo pitanje zanimljivo, ko bi bio ovde ministar sreće? Ja imam dva kandidata. Ivica Dačić ili Rasim Ljajić. Jer su oni imali sreće do sada da budu u svakoj vladi. Skoro. Ili svakoj. Mi njih srećemo u svakoj vladi. Eto, vidiš da treba ministar sreće to da bude. A ja se pitam, šta uopšte znaju Ujedinjene nacije šta je to sreća? Mislim, posebno kad su u pitanju ove Ujedinjene skandinavske nacije. Možda sreća za njih tamo nije isto što je sreća za nas ovde. Možda je kod njih sreća kad je priroda čista i netaknuta, to kod nas nikakve veze sa srećom nema. To niko ne odreče. Mi nismo srećni kad drveće imamo. Ma, normalno. Možda je tamo sreća kad postoji, možda su oni srećni kad postoji socijalno-zdravstveno osiguranje i penzijono, pa znaš kako će živjeti u starosti i bolesti. To niko od nas nema veze sa srećom. Onda je možda tamo sreća kad imaju dobre puteve i lokalnu samoupravu. Kod nas nije. Možda je sreća kad ne moraju, možda su oni srećni kad ne moraju da razmišljaju o slobodi medija, o osnovnim ljudskim pravima. Možda su oni srećni kad ne znaju ili kad ne moraju da znaju kojim je predsednik ili premijer. Ali mi nismo te sreće da imamo tu sreću.
A to si upravo, otkud ovi ti autovi tog istraživanja znaju šta je nama sreća? Možda je nama nešto drugo sreća što njima nije sreća. Dobro. Jer vi kada ovdje pogledate zašto je Srbin prosječan srećan, recimo, ideš kroz park, ono te pogodi ovdje od goluba, ona metabolična izlučevina, i ovi svi kažu, to je sreća. A, da, da. To je sreća, kaže, posao me golub, to je sreća. Pa onda ima ono, kad ti upadnu ove smrdi bube u kuću, kaže, nemoj da ih ubijaš, to je nesreća. Buba Martin, da. Pa jest. Nama je sreća, znači da ne ubijamo ove smrdi bube. Nikako. To nam je inače ovako i na ovim višim nivoima. Na svim instancama. Jeste. A drugo, ima ona bre lepa pesma od Desanke Maksimović, pokojne, koja kaže, sreća je lepa samo dok se čeka, dok o sebi samo nagoveštaj da. Da. Znači, možda smo mi svesni što čekamo sreću, jer mi ovdje stalo nešto čekamo. Ovdje je sve lepše kad se čeka. I plata od 500 evra je lepa samo kad se čeka. Kad o sebi samo predsjednik njoj o njoj nagovešta i da. Pa onda Volkswagen fabrika je lepa isto samo dok se čeka. Isto kad predsjednik o njoj samo nagovešta i da. Pa onda je metro lep isto samo dok se čeka, kad o njemu isto nagovešta i njega više niko ne pominje. Da. I fabrika čipova je lepa samo dok se čeka, dok o sebi samo predsjednik o njoj, mislim, nagovešta i da. Znači, mi možda smo srećni zašto čekamo. Mi stalno čekamo i imamo nagovešta. Ovi to ne znaju ovi što prave ta istraživanja. I, mislim, koje su naša merila sreće? Mi onda imamo onaj izraz sreća ko kuče u liftu. Jeste vi nekad videli kuče srećnu u liftu? Juk, brate. Mislim, to je možda, znači, ima Marquez u onom svom oproštenom pismu, kaže da su ljudi srećni samo kad se penju, ali možda su kučići srećni kad se spuštaju. Ja sam vidio jednog čovjeka, mislim, jedini put kad sam vidio, pratio reakcije ljudi u liftu, kad je Vulin otvarao u Apatinu onaj svečan, onaj lift u domu za penzionere. I on je bio tad, možda se kaže, srećan ko Vulin u liftu, recimo. Yes. On je stvarno bio srećan. Da, da. Znači, lift za neke ljude utiče, ali to je jedino nezgodno ako se zaglavite s Vulinom u liftu, a to je velika verovatnoća jer je lift za 4 osobe namenjen, pa vi ste uvek peta, možete zaglaviti i šta ćete onda da radite? Ja mislim da bismo mi trebali sve te narodne izreke i srećan ko kuče u liftu i srećan ko Vulin u liftu u Apatinu da zamenimo jednom izjavom koja pokazuje stvarnu sreću. To je izreka srećan ko predsednik na Hepiju. O, da. Ili happy ko Vučić na happy-u. Da. To je prava sreća. Sreća, sreća, radost. To. Da. Na predsjedničkim izborima u Slovačkoj pobedila je outsiderka aktivistkinja za građanska prava Zuzana Čaputova. Njenu pobedu analitičari ocenjuju kao poraz evroskeptika. Posle prvog kruga predsjedničkih izbora u Ukrajini u vodstvu je Volodimir Zelenski koji u tamošnjoj popularnoj komediji igra predsjednika države. A na lokalnim izborima u Turskoj vladajuća partija predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana osvojila je najviše glasova, ali je posle 25 godina izgubila vlast u glavnom gradu Ankari, a opozicija je proglasila pobedu i u Istanbulu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić čestitao je Erdoganu na pobedi njegove stranke u većini turskih gradova. Bu seçimde arzu ettiğimiz neticeleri alamadığımız yerlerdeki sonucun tek sebebini milletimize kendimizi yeterince anlatamamış, gönüllere yeterince girememiş olmamız olarak görüyorum. Cullumlara hasrasla cilası şolaka. Terince, ebede terince. Terince yeremiş, yeremiş, puh. A şolaka cilası puh. Şola cilası puh. Ne, Janković, puh. Ne. Pa, pogod nas postoje kočničari reformi. To su i Đilas, Šolak i ovi komičari reformi. Analogija ovih izbora u Ukrajini i Slovačkoj, ako izvučemo, jeste u tome da je budućnost politike u komičarima i u ženama. Dobro. Ovo u ženama, to je okej. Okay. Mislim, žene se i jes pokazale ko dobi političari, jel? A komičari, mi toga imamo ko hoćete. Dobro. Mislim, a naravno ovi što se ne bave profesionalno, nisu komičari, nego to bave ovako iz hobija. Jel? Da, bom. I mislim da takvi komičari imamo koliko hoćemo i znači naša politička scena će biti sve komičnija, mislim, a da ne kažemo i tragikomičnija. Ali ovo što se desilo Erdoganu je stvarno potreslo, čini mi se, malo ljubitelj Erdogana.
Ali ja mislim da je njegova greška što on u tom Istanbulu i toj Ankari nije imao ovakve kadrove kakve ima predsjednik naš ovde u Beogradu. A, ove gradske kadrove. To su ti lokalni izbori, tu su najvažniji ovi lokalci, znači ovi Vesići, Mali, ovi Radojičić i ta ekipa. Jarbol Paše. Da mi njim, rentiramo Erdoganu njih da podigne malo ugled njegove partije njega u Ankari i u Istanbulu. Dobro. Pa to počne tako što bi se recimo sprovela gondola između onih minareta Aja Sofije. Tako je. A da Aju Jung postavimo ovde direktor Aja Sofije. Lepo. Aja Jung. Umetnički Lepo. Direktor Aja Sofije i da razradi tu atrakciju kao što je razradila ovaj Beogradski festival igre. Festival igre. Pa da recimo da možda mu ustupimo Erdoganu da i Air Srbiju, da se više ne zove, pošto ona uspešna jedna firma, da se ona više ne zove Erdogan nego Air Srbija. Pa sasvim gledajte. I možda za kraj da mu ustupimo Kalemegdan. U onoj akciji imaš brdo vrati Kale. Dakle, koga je ismislio. Da. U senci događaja u Slovačkoj, Ukrajini i Turskoj, dogodio se događaj, molim da se to registruje, i u Alžiru. Gde je predsednik Buteflika, odnosno ono što je od njega ostalo u njegovoj 82. godini, podneo ostavku posle 20 godina vlasti i prestao da bude predsednik Alžira. I posle milion ljudi na ulici. Da, ba. E sad, apropo tih milion ljudi, ja seo pa sam malo računao. Dakle, on je imao 82 godine, ljudi je bilo milion koji su protestovali protiv njega i bio je na vlasti 20 godina. Iz toga proističe, kaže moja računica, da za onoga ko je star 49 godina i vlada 7 godina je potrebno 585.714 demonstranata da bi podneo ostavku. Eto. Znači, to je neka matematika. A gde smo mi tu? Koliko ono beše? Ima? 1 od 5 miliona? Pa mi smo tu negde na 10% od ostavke, od prilike. U ovom trenutku. I kad smo kod računice, ja bih hteo samo da dodam da je Erdogan bio na vlasti u Turskoj od 2003. godine i da on u svojoj 16. godini vlasti izgubio glavni grad i prateći Istanbul. Što bi onda značilo da ovi ovdašnji ljudi koji se raduju Erdoganovom porazu u Istanbulu će, apropo jeli te računice, morati da shvate da ako računamo po Erdoganu za koga se radujemo, onda će Beograd biti u rukama opozicije 2028. godine. A to je... Matematika je čudo. To je sutra. 15 godina pre nego što uđemo u Evropsku uniju. A meni je palo na pamet da ima nekih sličnosti između nove predsjednice Slovačke Zuzane Čaputove, čemu se tako zove, između Volodomira Zelenskog, koji je veoma ozbiljan, neozbiljan kandidat za predsjednika Ukrajine. Dobro. Između predsjednika Turske, Recepa Tayyipa Erdogana, i srpskog predsjednika Aleksandra Vučića. Naprimjer, sličnost sa Erdoganom. Naš predsjednik me podsjeća na njega, jer jedan i drugi imaju sklonost ka tom dugom i neprekinutom ostajanju na vlasti, obilato koristujući sve elemente i oruđa populizma, ubeđujući narod preko svoje ogromne medijske mašinerije, da su svi oni koji ne misle kao oni loši, ološi, lopovi, narodni i državni neprijatelji itd. Onda predsednik me podsjeća naš i na ovog Zelenskog, jer su jedan i drugi svakodnevno u tom poslu glume. Bave se glumom, jel? Doduše, Zelenski je samo komičar, a ovaj naš ima sklonosti i prema komediji i prema tragediji, a boga mi je prema drami, možda najviše. Najviše je tragikomediji. Tako je, kombinuje on to sve. I na kraju, naš predsjednik dosta podsjeća na ovu Zuzanu Čaputovu. Dobro. Ali ne fizički, taman posla, nego po izuzetnoj vrednoći, pedanteriji i neprestanom radu i samo radu. Jer je opšte poznato koliko su Slovakinje vredne i pedantne žene. Jao, Zuzke. Zuzke. Dobro. Nego, nešto se nismo dovoljno zadržali na tome da je naš predsjednik turskom predsjedniku Erdoganu čestitao pobedu. Pa jeste, ali to je bila elegična čestitka. Jel? U vidu pesma. U Stambolu na Bosforu Recep Tayyip leži.
Lokal mu je na umoru, vlast iz ruku beži. Gradonačelnika je izgubio, pa se jadan pogubio, stari Erdogan. A jah mu čestitah na toj pobedi. Svašta. Samo dah se i menih to ne dogodi. U Ankari iste stvari, poraz izborni. Erdoane, brate mili, šta odjednom bi? Pa gde su ti autobusi, Merkelova, Han i Rusi, da te podrže? A jah mu čestitah na toj pobedi. Samo dah se i meni to ne dogodi. Nadamo se da neće. Inšallah. Bilo je to davno, davno, još prošle nedelje. U Novobeogradskoj osnovnoj školi Marko Orešković fekalije već neko vreme pogubno utiču na normalno održavanje nastave, jer se slivaju s prvog sprata u toalete u prizemlju. Problem su WC šolje, odnosno njihove odvodne cevi, koje su često zapušene i koje su postale porozne. Opština i grad se u međuvremenu nadmudruju i prebacuju nadležnost s jednog na drugo, jer je, kako kažu, u pitanju tekuće održavanje. Tekuće, da bome, s obzirom na to šta svakodnevno teče niz zidove ove uboge školske ustanove. Roditelji učenika su bili prinuđeni da sakupe novac kako bi sami sanirali bar deo problema. Inače, škola je poslednji put renovirana 2002. godine, kada su zamenjeni PVC prozori, a krov premazan zaštitnim slojem, a što je urađeno zahvaljujući donaciji tadašnje vlade Japana. Pre 17 godina. Tužno i sramotno, jer to samo dokazuje koliko malo današnja vlada Japana brine o održavanju klozeta u srpskim osnovnim školama. Već 2021. godine bi se u EU moglo prestati sa letnjim i zimskim računanjem vremena. Ipak, svaka od zemalja će moći da zadrži ono računanje vremena koje joj najviše odgovara. Kad je Srbija u pitanju, s obzirom na to da nismo deo EU, sami ćemo izabrati šta nam više odgovara. Sat više ili sat manje. Mada, eto prilike da budemo i malo kreativniji i prilagodimo to računanje vremena sebi, kad već ne umemo sebe da prilagodimo vremenu u kome živimo. A pošto smo i onako skloni podelama, zašto da ne ostanemo dosledni i u računanju vremena? Pa bismo tako umesto zimskog i letnjeg mogli da uvedemo partizansko i četničko računanje vremena, zatim patriotsko i izdajničko, poziciono i opoziciono, napredno i nazadno, gde bi napredno bilo konstanta, a nazadno bi se dodatno moglo podeliti i na opoziciono, žuto, tajkunsko, lopovsko, ološko, nasilničko i fašističko računanje vremena. I ne treba se čuditi ako ova polarizacija u svemu na kraju dovede, ako već nije, i do one najdublje podele u jednom narodu, a to je podela na naše vreme i na njihovo vreme. Istraživanje Ujedinjenih nacija je pokazalo da najsrećniji ljudi žive u Finskoj, Danskoj i Norveškoj. U našem regionu najsrećniji su Slovenci, a drugo po sreći je Kosovo. Onda idu Srbija, pa Crna Gora, Hrvatska, Bosna i na kraju Severna Makedonija. Svašta. Nisu ti istraživači uzeli uzorak kako treba, jer da jesu, videli bi da ti Vikinzi i ostali M ne znaju šta je sreća, M je kod njih gore stalno ladno i mračno. Oni možda i jesu najsrećniji, ali ne kad su tamo, nego kad siđu malo južno, pa se ogreju.
Pa su ih verovatno tu negde i navatali ti anketari iz Ujedinjenih nacija. A ovi sirotani bili presrećni što nema snega do grla i što su poskidali one bundetine i čizmetine. A što se prave sreće tiče, te Ujedinjene nacije bi trebalo da zađu malo po Srbiji, da vide šta su srećni ljudi, prezadovoljni životom. Pa ako se anketarima tom prilikom učini da na ulici među prolaznicima i ne vide baš toliko srećnih i zadovoljnih, samo nek zađu po kućama i nek zamole ukućane da im uključe televizore i stave na bilo koju nacionalnu frekvenciju. E, tu će da vide šta je HEP, šta je srećna zemlja sa ružičastom budućnošću. I ostaće u čudu kako nekako zasija soba kad sa ekrana bljesne zlatno doba. Laku noć.